čuli smo kolege sa terena, kažu da je ovoga jutra nešto bolja situacija. Hvala vam što ste gost Dnevnika i kažete nam kako je protekla noć u Srbiji na kriznim i kritičnim mestima. Kao što ste čuli, situacija se normalizuje. Ono što je bitno, prestala je kiša da pada, što je najbitnije. Reke se polako povlače u svoje vodotokove. Mi smo najveći problem imali sa bujičnim potocima. I to su vam čak potoci za koje mi nismo ni znali, ni na karti nisu postojali. I sada, usled ovolikih padavina, oni su se aktivirali i popunili su sve depresije i ona mesta koja su nama poznate već odavno, da su kao potencijalna opasnost ili povećan rizik za tu teritoriju. I desilo se ovo, nažalost, što u ovo vreme baš nije u januaru da imamo ovakav vid poplave. Šta je to prouzrokao baš takvu situaciju? Sigurno će me to pitati. To je problem sa velikom količinom padavina koja je bila negde 8. i 9. To je bio snežne padavine koje su bile na Kukavici, Radanu, Jastrevcu i svoje planine manje, ali negde od 9. 10. i na 11. imali smo otopljavanje, topljenje snega i obilnu količinu kiše. I grmljavinu. Rekli ste mi da se jako retko dešava da se spoje te tri pojave. Znači grmljavina, topljenje snega i kiša. Je li nas sve to iznenadilo? Da li smo imali prognoze RHMZ? Da li se sve to moglo nekako preduprediti i sprečiti? Šta se moglo učiniti? Ili je o tome moralo mnogo ranije da se razmišlja? Ovo su ipak prirodne pojave. Ali ovo je stvar, mi smo imali upozorenje da će se taj jug Srbije, da će zahvatiti određene nevreme koje se povećavaju količinom padanja, kako snežnih, tako i kiše. Ali niko nije mogao da predvideće ovolika količina, da smo imali u kratkom vremenskom periodu za 2-3 dana oko 130 litara po kvadratnom metru. Da čak smo imali, evo kao što čuli kolega je već rekao, 62 litra, to je bilo u Jablaničkom okrugu je palo za jedan dan. To je ogromna količina. I sve zavisi od sliva same reke ili tih potoka. Što je sliv duži, logično je da će u donjem delu sliva biti ozbiljnih problema sa poplavama. A šta vi, na primjer, možete da uradite kada RHMZ najavi ozbiljne padavine? Ono što se tiče sektora za vanredne situacije, mi u svakom slučaju intenzivno radimo na preventivnim merama. Šta to znači? Znači svako rano upozorenje je za nas signal da moramo povećati budnost i pažnju i povećamo pripravnost svih naših aktivnih jedinica, kako timova, kako i raspoloživih snaga na terenu, to jest ljudi koji su dislocirani ili u vatrogasno-spasilačkim jedinicama ili područnim jedinicama, da stalno nadgledaju teritoriju i da prate... Jeste li sad nadgledali? Jesmo, ali to se toliko brzo desilo. Shvatite, to su bujične poplave. Tu ne može niko da kaže to će da se desi. To je toliko nepredvidivo. Desi se u kratkom vremenskom periodu i tako se brzo i završi. Znači, hoćete da nam kažete da u ovom trenutku nigde nije kritična situacija i ne preti da bude kritična? Ne. Sada po onoj situaciji koju sam ja dobio sa terena, to je noća, znači od 23 do jutra, naše ekipe su imali samo manje crpljenje vode. Bilo je oko 11 pumpi angažovanih na crpljenje, to je podrumske prostorije i ovo. Reke se polako povlače u svoje tokove. Imamo malih oscilacija, gornji, donji tok. Normalno u gornjem imamo da je došlo do opadanja. U donjem je još malo se povećava se kao što je Toplica, Nišava, Južna Morava. Čuli smo koleginicu za Jablanicu. Jeste, da. Ali to neće uticati. Ono što je problematično ovde su ti, baš što sam rekao, potoci i rečice koje su manje planinske, koje crpe bukvalno sa tih... Za koje ne znamo ni da postoje. Ne znamo da postoje. I ono što ja mogu da kažem, da mi kroz našu evidenciju možemo da radimo copy-paste, znači svake godine, ako se desi poplava, tačno znamo lokacije gde se desila, jer to su mesta koja su kod nas evidentirana kao neuralgične tačne tačke i gde imamo najčešće ovakve situacije kao što je sada desilo. Kažite mi, jesu li neke saobraćajnice u ovom trenutku zatvorene? Je li sve prohodno? I dosta domaćinstva na desetine hiljada juče nije imalo struje. Kakva je situacija? Kažete nam broj, šta znate. Što se tiče, da, imali su negdje gde prekida struje, imamo i sada oko 10.680 domaćinstva bez struje. Elektrodistribucija radi na ljudskim naporima i to odradila i dovela sve nešto u neku normalnu funkciju, ali problem je što
situacije imate iskakanje i uporedo sa koja su nastupila za vreme padanja i sada imate neka iskakanja, tako da, ali ja se nadam da će to doći do normalizacije danas, u toku dana i sutra. Saobraćajnice? Saobraćajnice imamo tri tačke koje su sada kritične, to je samo jedan deo Pirot-Leskovac put, to je lokalni kod Babušnice, i imamo lokalni put između ovoga Leskovca i Vlasotince i imamo kod Vranja put koji je... Da, apelujemo da se zaobilaze. Da, zaobilaznite. Da li dodatni problem stvara i sneg? Pa sada ne možemo reći. Mi smo stalno pričali sneg, sneg, sneg. Mislim da nije... Ovo jeste prvi sneg i za nas je verovatno sad to udarna vest. Ali on je padao 2-3 dana i mahom je u planinskim centrima, u centrima, tim skijaškim centrima, Kopaonik, Zlatibor, gde smo imali. I imali smo ono za nas uvek simpatično Tutin, Sjenica. Ali ja i vama sam rekao prema investicije, Tutin, Sjenica, to je naš Sibir. Tamo su specifični uslovi, ne možemo reći mjesta da se odseče. A to su ljudi goštaci koji su se pripremili za to i putevi koji ponekada budu osjećeni i više dana zato što postaje prioritetni putevi. Da li imate prijavu da je u ovom trenutku neko domaćinstvo osjećeno? Ne, sinoć sam baš razgovarao sa kolegama. Znači, oni prate situaciju i mi imamo evidenciju i staračkih domaćinstava i domaćinstava gde su nepokretno lice i vršimo stalnu komunikaciju u slučaju da postoji potreba i same, znate, i ove mere koje su zbog korone i pandemije. Ali znate šta, već za sledeću nedelju se najavljuje baš velika zima, jer koliko se sećam, još 2012. godine je bilo najhladnije i tada je u 37 opština proglašena vanredna situacija u samo jednom vikendu. Valjda nas neće iznenaditi ponovo sve to naredne nedelje. Najavljuju se temperature od minus 10-20. Ja ću ponovo ponoviti, ja sam čovjek i pobornik kratkoročne prognoze i ne mogu stvarno da idem nešto dugoročno, jer vidite i sami da postoje različite oscilacije u prognozama i kad pratimo različite, da li RHMZ, da li neke druge sajtovi gde imamo prognoze, vidjet ćete različite su prognoze. To je ipak preko 7 dana i ja bih rekao da sačekamo jedno 5 dana za sledeće nedelje pa ćemo vidjeti šta će biti. Za ovu nedelju znamo da neće biti padavina obilnih, da će biti nešto malo pojavljivanje snega i sušni sa manjim mrazom jutarnjim, kasnije i temperatura iznad nula. Pratit ćemo šta se dešava. Još na kraju samo da apelujemo i na starije sugrađane da manje izlaze iz svojih domova zbog poledice, jer to može biti dodatni problem. Može biti, može biti. Sigurno, dobro ste se sjetili i mislim da je bitno da ljudi povedu računa i zbog ove situacije, jer danas je treba ostati ipak zdravi, sačuvati i angažovati ljude koji mogu da donesu hranu ili da nam pomognu.